Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ću vam pokazati kako da pripremite kupus ribanac da bude gotov za 10 dana i spreman za jelo, a pakujemo ga u tegle. Najprije je potrebno da skinete površinske listove kupusa, posebno one koji su oštećeni. Sada ću da izmerim da vidim koliko ima ovaj kupus kada su mu odstranjeni listovi. Kilogram i 770. Ovo mi je bitno da znam čisto zbog količine soli. Sada ću da isečem ovaj kupus. Kupus možete nožem da seckate ili jednostavno da ga narendate. Narendani kupus stavljate u neku veću posudu. Možete i ovako da otvorite ovo pa da narendate direktno. Ove listove koji su se odvojili, koje nisam uspela da narendam, ja ću ih ovako sitno naseckati i njih iskoristiti, zašto da ne. Nakon što smo lepo narendali sav kupus, potrebno je da ga posolimo. Na ovu količinu sam dodala otprilike 3,5 kašike takođe najbolje da probate. Meni je ovo super slano. Možda je najbolje da dodate po 1 kašiku na kilogram ili kašiku i po soli i onda da isprobate da vidite ukoliko je potrebno još da dodate još. Znači po svom ukusu pravite. Uzmite zatim nove čiste rukavice pa ovako dobro istiskajte kupus. Stavljam rukavice zbog toga da me ne bi pekla ova so. Inače možete i bez, naravno, ako vam to ne smeta. Možete u principu da ostavite kupus da malo odstoji, da otpusti vodu, ali ako ga ovako dobro istisnete kao što vidite, dobro pritisnete, evo ne znam da li možete da vidite koliko tečnosti je već on ispustio i koliko se smanjila ova količina. Evo vidite. Što se tiče začina, ja ću dodati malo bibera u zrnu, ovako, neću da mnogo preterujem. I lovorov list. Ovde bukvalno nemam nijedan ceo lovorov list, pošto su svi ovako okrnjeni, stavit ću eto ovako 2 do 3 manja. Zatim ću sve još jednom da promešam, a zatim da napunim teglu. Napunite teglu kupusom. Dodajte i ostatak tečnosti. Kao što vidite, pogledajte koliko on ima tečnosti. Sada bi bilo dobro da stavite onu plastiku, odnosno pritiskač, kako bi kupus bio u ovoj tečnosti. Ukoliko nemate, možete uzeti štapiće za ražnjiće, pa ovako napraviti X i pritisnuti ili jednostavno možete ovako i da ostavite, ni to nije problem. Jednostavno samo ovako preklopite kupus, odnosno stavite poklopac preko, nemojte da zavrnete, već ostavite 10 dana ovako na sobnoj temperaturi. Povremeno, ukoliko ne stavite ove plastike, povremeno dođete i ovako samo uradite i normalno vratite nazad. 10 dana traje fermentacija, nakon toga možete da zatvorite tegle i da kupus odnesete u podrum. I to je to. Kupus ribanac, eto za 10 dana, veoma jednostavno, a nije potrebno burence, već možete ovako i da jednostavno izvadite kada vam je potrebno, onoliko koliko vam je potrebno, a i zgodno je za čuvanje.